A posle priče o džez pijanisti, pričamo malo o knjigama. Naš poznati pisac, dobitnik Ninove nagrade i profesor savremene istorije na Univerzitetu Wooster u Masačusetsu, Vladimir Pištalo, stigao je u Beograd da bi predstavio svoju novu knjigu Značenje Džokera. O knjizi, ali i ostane vestima iz kulture i književnosti, razgovaramo baš kao i svake srede sa koleginicom Marijom Miljević-Rajšić, urednicom rubrike za kulturu našeg programa. Marija, dobro nam došla. O čemu je reč u ovoj knjizi Pištalo, ovoj novi? Hvala i evo, Vladimir Pištalo je posle dve knjige koje su govorile o našim velikanima, o Tesli i o Ivi Andriću, objavio zbirku eseja. To su eseji koji su nastajali poslednjih 30 godina, zapravo sve ono što je pisao i promišljao o dve sredine u kojima je živeo i u koje su ga oblikovali, u kojima živi. To su Beograd i Amerika. I Značenje Džokera je zapravo ta zbirka eseja koji su žanrovski blizu priči. To je ono što je zanimljivo. I on je tu pisao raznim fenomenima kojima se bavio, od reklama do post-istorije, raznih teorija zavere i pisao brojnim ljudima, počeo od Mark Twena, pa ne znam, preko naših koraksa Charlesa Simića. Ono što je zanimljivo je da je Charlesu Simiću posvetio posebnu pažnju, kao što znamo, on je američki pesnik srpskog porekla, dobio Pulitzerovu nagradu, a Vladimir Pištalo smatra da on nije dovoljno, ne dovoljno poznat, ali da se ne priča dovoljno o njemu u Beogradu i Srbiji. Eto, na ovaj način je to pomalo ispravio. I ono što je bitno u njegovim esejima, to je da ih povezuje humor. Vladimir Pištalo smatra da je humor veoma bitan, jer svako može da se pravi ozbiljan, kako on kaže, ali duhovit ne može. Slažem se. Da. To je dobra opaska. I jednu zanimljivu priču nam je ispričao, nećemo čuti sad nego u subotu kad bude išla rubrika na jutarnjoj kafi, kako njegovi studenti u Americi se uopšte ne smeju kad gledaju filmove Charlie Chaplina. Zašto da se ne smeju, to je čudno. Zanimljivo. Znači, nešto tu njih ne dotiče i Vladimir Pištalo se pita u čemu je tajna, da li u tome što je to crno-beli film, ili što možda to nepoštovanje autoriteta koje je Charlie Chaplin imao, jednostavno oni ne mogu da razumeju. O svemu tome više ćemo čuti u subotu, a sada vidimo šta nam je rekao, šta zapravo znači značenje Džokera. Džoker je tu jedan način mišljenja koji je više humoristički. Ja mislim da humor nije nešto suprotstavljeno mišljenju, humor je način mišljenja. Jer humor, to je Aristotel još govorio, humor mora da iznenadi. Tako da je Džoker u stvari na neki način suština toga kreativnog mišljenja. Svi likovi u knjizi su na neki način obeleženi humorom. Čak i oni, neki očigledno, kao što su Mark Twain ili Charlie Chaplin ili kod nas Koraks, čije nas karikature zasmejavaju već 30 i više godina, ali i neki drugi ljudi, kao što je, na primer, Abraham Lincoln, o kome također pišem tu, nije bio toliko poznat široj publici, ali je također jako volio da se šali. I svi likovi ovde su povezani humorom. Bez koga život bi bio bljutav i ne bih mogao ni da zamislim taj život bez humora, i zato je to ono što ujedinjuje likove u ovoj knjizi. Vladimir Pištalo je stigao u Beograd, međutim, mnogi pisci se spremaju i za Pariz, gde već sutra počinje prvi sabor književnika i izdavača iz Srbije. Tačno, sutra počinje sabor književnika i izdavača iz Srbije. Svečano otvaranje biće u rezidenciji naše ambasade i tu će se predstaviti brojni izdavači, knjižari, pisci. Zatim će biti organizovani u narednim danima okrugli stolovi, tako da će pre svega tema biti kako našu književnost plasirati u svet, jer znamo da nije dovoljno prevesti neku knjigu, već treba ta knjiga da stigne do čitalaca, i tome je baš namenjen i ovaj sabor, da jednostavno ne samo naši ljudi koji žive u Parizu, već i Francuzi vide našu književnost, upoznaju, već su neka prevođenja i prezentacije dela naših srpskih na francuski, kada je reč o našim velikanima, dogovorena, i na danima srpske kulture koji slede posle ovog sabora će biti i predstavljena ta dela. Biće i programi za decu, znamo da se čitaoci stvaraju od malih nogu. U svakom slučaju, pored književnosti, biće reći o kulturnim destinacijama, jer Viminacijum, Sirmium i Vinča je nešto što treba takođe da se predstavi Francuzima. Znači, jedan bogat program, ali evo da čujemo šta kaže organizator, profesor Petar Gojković, on je predsednik Odbora za kulturu Saveza Srba Francuske. Od 23. do 26. maja mi ćemo imati sabor koji će praktično biti otvoren u rezidenciji 23. uveče, zahvaljujući našoj izuzetnoj, da kažemo, ambasadorki koja je otvorila vrata od 18.30. Doći će naši prijatelji, pre svega Francuzi. Mi ćemo praktično dovesti nekoliko izdavačkih kuća
pre svega onih kuća koje su praktično za naše društvo vrlo bitni. Prometej je izuzetna izdavačka kuća koja ima jako puno udela u ovoj našoj, da kažemo, kulturološkoj nekoj viziji i budućnosti prema svetu. Onda obnovljena kuća Rad, koja se sada isključivo bavi kosovskim pitanjima i onim istorijskim delovima koji su praktično zapostavljeni, a mi već pripremamo prevode za Dane Srbije i srpske kulture. Onda nova kuća Finex i imamo isto tako jako dobru, da kažemo, konotaciju sa svim mladim izdavačima koji se nalaze svuda po svetu. Osnova cele priče je da mi otvorimo puteve, mostove prema svetu, da se prevode dela naša, da se otvori distribucija prema svetu, da ne piše drugi našu istoriju, nego da mi pišemo istoriju koju će čitati naš narod u rasejanju, ali da isto tako pružimo Francuzima mogućnost, kad je prevedeno delo, da ga dobije u izvornom stanju i da ga zaista i savlada na taj način. I na kraju ovog razgovora, kao i svake srede, preporuka za čitanje. Ko nam danas daje preporuku? Evo još jedan dobitnik Ninove nagrade u ovom bloku. Reč je o Vladimiru Arsenijeviću, kao što znamo, najmlađem dobitniku Ninove nagrade u istoriji ovog priznanja. On je inače organizator čuvenog festivala Krokodil, koji će se održati od 7. do 9. juna i gde dolaze brojne književne zvezde. Zaista će biti zanimljivo. I evo, on je u skladu sa tim i preporučio knjige. Evo da ga čujem. Tri autora koji sumnjaju u mogućnost ljudske vrste da se tako lako izbavi iz različitih problema u kojima se civilizacija zatekla, i tome svedoče ta tri fantastična romana koje smo odvojili i koji će biti prezentovani na samom festivalu Krokodil. Dakle, Serotonin, najnovija knjiga Mišela Urbeka, Melanholija otpora, fantastičan drugi roman Lasna Krasnokorkeja i Anđeo atentata Svetislava Basare. Nekako je već postalo svojstveno da se Mišel Urbek ovaj tumači kroz tu njegovu nevjerojatnu sposobnost da tumači vreme na izvestan način i da ga predviđa, na sličan način na koji je pokoravanje nekako progovorilo i na kraju krajeva predvidelo ono što se desiti terorističkim napadom na Charlie Hebdo. Serotonin je na neki način najavio pokret žutih prsluka i bunt i seljačke klase i srednje klase u savremenoj Francuskoj, ali on ne govori samo o tome, on takođe dotiče nekoliko tih tema koje su jako svojstvene ovi Urbeku. Naravno, Basaru je glupo uopšte predstavlja, mi svi sve znamo, ali imam utisak da naša publika ovde ne ceni dovoljno ni veličinu, ni utemeljenost, ni književni kvalitet Lasna Krasnokorkaja, sa druge strane, koji je zaista jedan od najvećih svetskih autora, dobitnik Man Booker nagrade, dakle, prevođen u čitavom svetu, i mislim da je prava poslastica za ljude koji prate književnost da imaju priliku da čuju i Lasna Krasnokorkaja. Biće tu sa nama i Miljenko Jergović, koji imao jednu nevjerovatnu komunikaciju sa Svetislavom Basarom, Goran Marković, naš čuveni finski reditelj, ali i pisac, a i ove nešto mlađe snage, recimo Vladimir Tabašević, dobitnik Ninove nagrade prošle godine, Alana Bastašić, Rumena Božarovska, Bojan Babić i tako dalje. Jedna nevjerovatna selekcija ovaj autora, a imat ćemo i debatne programe u Centru za kulturnu dekontaminaciju i jednu jako interesantnu seriju radionica posvećeni govornoj poeziji u Krokodilovom centru. Lepa preporuka. Lepa. Evo da preporučimo i dva festivala koja se održavaju narednih dana. Dva književna festivala. Pazi šta čitaš i Trgni se poezija. Počinju danas i sutra, trajeće narednih dana. Dakle, zaista veliki i lepi festivali. Dolaze brojni gosti iz zemlje, iz inostranstva. Pričat će se o knjigama, bit će okrugli stolovi i mnogo toga. Pa evo, preporučujemo i to našim gledalcima.